nama izvinja, ako nije srce vruće, sve je nemoguće. Promenila riba more, aktuara svitka gore, kod zmija duga boje, a ti samo teraš svoje. Zavede me u bez kuće, ti je nemoguće. Nemoguće znaj. Ajde. Nemoguće znaj. La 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 la. Hej! La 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 la, ajde! La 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 la. Hej! La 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 la. Hej! La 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 la. Hej! La la la, taran taran. Sad Laza. Ajde ponovno. Odlično je bilo. Dosta, sviđaš? Ali ga mi svidio se publici, evo. Imate stavljeno na YouTube. Imate vodim u Zmajovinu. Sad će krene metal. Zašto mi je to poznato? To ovaj tvoj